A ovaj, onda ćemo da idemo i na naredni pregled. Tara, jedno od pitanja koje je stiglo glasi ovako. Da li misliš da daješ dobar primjer da mladim devojčicama koje te prati i gledaju se na tebe? Pa što se tiče konkretno mog ponašanja, ne dajem dobar primjer što se tiče tih tuča, svađa, rasprava, psovke, da kažem ja kad pobesnim. Nisam dala dobar primjer tim što sam ušla u odnos sa nekim ko je zauzet i nisam dala dobar primjer što se tiče vožnje bez dozvola. Sve ostalo što se tiče mog truda, generalno trud oko sebe, trud, ja sam neko ko se stvarno bori za sebe već jako dugo, zarađujem sama, ja pomažem svojim roditeljima, ne moji roditelji meni, tako da mislim da sam s 21 godinom da izuzmem sve te odvratne stvari koje, da kažem, opet imaju veliku težinu i ne mogu da se da kažem, izuzmu kada se ja gledam kao ličnost u kompletu, ali i takako ima lepih stvari kod mene. Mislim da devojke, devojčice, šta god, kod mene ne mogu da vide stvari koje viđaju kod drugih reality učesnika, generalno nekih možda jadnih ličnosti. Kod mene nema golotinje, nema tih stvari, nema silikona, nema propagiranja, da kažemo, te vrste, što je, da kažemo, danas negde normalno. Tako da mislim da u neku ruku ljudi koji mene prati, generalno moja podrška, evo sad, mislim, već dve godine postoji ta neka fan baza, dosta ljudi tu otišlo, dolazilo i tako dalje. Međutim, svaka devojka i svi ljudi koji mene podržavaju, apsolutno vidim da podržavaju sve što radim što se tiče i životinje i što se tiče lepote i muzike, tako da ima dosta lepih stvari što mogu da se vide kod mene. Za malo da zaboravimo, dobro, okej, za malo da zaboravimo, jedan veoma opsužan i potpuno odgovor. Zašto si se sinoć svađala s Gastuzom i ko je tu prošao kako gore i to? Pa u suštini ja sam u tom trenutku komentarisala koliko meni teško padaju komentari i osude javnosti, osude naroda, osude ljudi na Instagramu, društvenim mrežama, YouTube-u itd. itd. Na što se Nenad konstantno uplitao, ja sam pokušavala da govorim, on je mene prekidao na svakih 5 sekundi da mi govori kako su ti ljudi nebitni, kako se to nebitno, kako očekivao da ću Anđela da se svađamo itd. I negde kroz polovinu emisije dok se pričalo o problemu koji smo imali Anđela i ja i o tome što je meni urađeno, od strane Anđele, Nenad je negde osporavao težinu cijele te situacije, podsmevao se, smejao se i tako dalje, gde sam se pronašla uvređena, mislim da sam sasvim adekvatno reagovala, ali opet sad se vraćamo na onu priču od malo prea sam omražena i naravno da će svi reći da je Nenad u pravu, iako apsolutno nije, tako da znam da jesam i hvala. Pa dobro, evo ovi pozivi večeras koje si dobili, kažu drugačije. Da, ali opet postoji tu YouTube, ljudi koji mene vole, podržavaju, ne bave se time da idu po YouTube kanalima, pišu lepe ili ružne komentare. To pokazuje na drugi način. Još jedna stvar, da li je moguće da si se pomirila sa Anđelom Vešticom, a sa Candijem nećeš? Što se tiče Candija, Candija je mene povredio na nekom mnogom višem nivou i meni je Candija mnogo više značio nego što Anđela Veštica. Tako da ono što je meni... Ti čuo smrade jedan! Onda više i boli, tako kažu. Da, samim time više i boli. Opet sa Anđeline strane sam pretrpala fizičku bol, a sa Candijeve strane izvinjenje nisam dobila za sve stvari koje su... Znači da te pozove i da malo popričate i da se vidite da rešite. Evo koliko je trebalo tebi s tobom da ispeglam odnos. Nemo me zazvati. Tara, šta misliš, da li može opet da ti se desi oženjen čovek? Ne. Iz kog razloga? Zato što trenutno, ja vam kažem, ljudi, meni se neko dopada, meni se neko stvarno jako, jako svidu, ali ja se plašim i da kažem i da uđe u bilo kakav odnos, tako da mene muškarci trajno neće zanimati, iskreno, trajno. Želim da se fokusiram sada na sebe. Na simpatiju iz kraja. Fokusirala sam se na to da ću sljedeće godine da upišem i pripreme za fakultet i odabrala sam i fakultet, odabrala sam sve. Želim muziku, želim posao, želim porodicu, želim da gledam sebe malo. Mislim da sam previše gledala druge u posljednje dve godine i negdje izgubila sebe u celoj toj priči. Mislim, ljudima sam generalno neprepoznatljiva, verite mi, ljudi i sebi sam neprepoznatljiva. Neke moje odluke, reakcije, komentari, mišljenja, razmišljenja, totalno sam se promenila, hoću da se stabilizujem. A kad kažem stabilizam, stvarno to mislim i da se upišem faks i da počnem nešto da radim dok sam na faksu. Tako da, mislim, treba mi, opet, ja zarađujem od Instagrama i imam i roditelje i sve to, ali opet treba mi ta neka radna navika da ustanem onako u 8 ujutru, da želim sve to, iskreno, bukvalno tražim sve to što normalan život pruža. Reci mi, Tara, odnos sa čorbom? Ne znam šta bih radila. Da li ste se možda čuli posle zadnje? Ne, nismo se čuli, pa setimo se, bila je situacija za super finale, gde je Čorba imao nepotrebne neke komentare, vrištu tu i skako, zato što smo se Nenad i ja poljubili, pa ne znam, neka kao... Ne znam kako da objasnim, neki kao scenski momenti. Da, ne možeš tako, dakle sad ovo, kako ovo, ti moj brat. I tako da je neke nepotrebne stvari. Nakon svega toga, dok smo Nenad još bili zajedno, oni su bili u komunikaciji, trebalo je nešto kao tu... Mislim, oni se čuju, tako da... Ali konkretno ja se s njim nikad nisam čula.